Dobro mi došli, prijatelji. Ja sam Miroslav i danas ćemo da pravimo žito. Moji unučići su rođeni ovde u Americi, ali kad napravim žito, pogotovo sa šlagom, poludeše deca. Namirnice koje vam trebaju: 500 g pšenice, 500 g mlevenih oraha, 220 g šećera, jedna kašika vanile i oko 20 g muskatnih oraščića. Počnite sa kuvanjem pšenice. Treba da se kuva dok ne omekša i naraste skoro duplo. Dodajte hladnu vodu po potrebi. U međuvremenu dok se žito kuva, meljite orahe. Da ponovim, kuvajte pšenicu dok ne poraste skoro duplo i dok ne postane mekano. Iscedite vodu i onda je isperite sa hladnom vodom. Onda mlevite pšenicu sa mašinom za mlevenje mesa. Dodajte 500 g mlevenih oraha. Kašiku vanile. Dobro sve to promešajte i dodajte vodu koliko treba da bi postalo kao puding. Dodajte 220 g šećera. Nastrugajte otprilike 20 g muskatnih oraščića. Sve to opet dobro promešajte. Prebacite u staklenu činiju i lepo izravnajte površinu i onda možete da stavljate orahe ako želite kao dekoraciju. Žito je spremno da se služi. Ja ako ga služim kao poslasticu, ja obavezno stavim šlag. Nadam se da ste uživali u kuvanju sa mnom. Kliknite na like, a ako ste novi na ovom kanalu, kliknite subscribe. Hvala što ste gledali, pa da se vidimo sljedeći put. Prijatno!